Zdravo, ja sam Muna Martinović i vodim vas na jedan pseći rođendan. Ajde, upoznat ćemo neke neobične životinje. Maca Popi ima 5 kg i 200. To jeste malo više nego što bi trebalo da ima. Bi bilo idealno da ima oko 4-4,5 kg. Da li onda treba da se plašimo pirana zbog onih strašnih filmova što smo gledali? Naravno da ne. Svi ti filmovi su uglavnom preterani. Uglavnom su pirane prevelike i prepoždrljive u njima, i kao recimo i sa ajkulama. Znači, ne treba verovati toliko tim filmovima. Pirana je vrlo solidan kućni ljubimac. Kao deo dekoracije često koristimo i nagradice, koje se inače daju kucama u različitim oblicima, jer one onako upotpunjuju tortice i samim tim nekako usmeravaju da su tortice baš vezane za kućne ljubimce. Doktori su nam objasnili da nekada ni lekovi ne pomažu. Zato je bitno da vakcinišemo svog psa prije nego što se razboli. To su alergijske reakcije koje izgledaju burno, ali u osnovi nisu opasne. Uglavnom se dešavaju pola sata nakon vakcine, pa se otekne, dobije temperaturu, može dobije svrab po koži. On voli da se vozi kolima. Mačke obično ne vole kola, on sedi pored šofer šajbne. Interesantno su mi uvijek reakcije ljudi kada vide mačku, njima je to simpatično, on ne reaguje, njemu je to kao potpuno normalno da može da govori, mislim da mi je pitao šta je ovim ljudima. Mnogim vlasnicima ne smeta da njihove mačke budu buckaste, ali ja sam sigurna da više kilograma može da utiče na njihovo zdravlje. Maca Popi ima 5 kg i 200. To jeste malo više nego što bi trebalo da ima. Bi bilo idealno da ima oko 4-4,5 kg, tako da možda nekom laganom dijetom bi mogli da dođemo do toga. Da li mačke mogu da budu gojazne? Mačke mogu da budu gojazne i najčešće se to dešava zato što mace žive u stanu, manje se kreću, što su starije, manje se igraju. Mnoge mace su sterilisane, onda im se malo menja metabolizam, a vlasnicima je čak simpatično da mace budu onako debeljuškaste, medvedaste i onda prosto prođe neko vreme, ali onda mogu da se jave neki problemi koji su vezani baš za tu gojaznost kod maca. Kako da znamo da je maca gojazna ako se ne vidi na oko? Gojazna maca se ulenji, manje se kreće, manje se igra, mrzi je, tako i izgleda. I, kažem, mogu da primete prosto da je veća nego što im je bila. Ako je ne mere redovno, onda je to jedini način da primete. Koliko često dolaze vlasnici sa gojaznim mačkama? Vrlo često dolaze vlasnici sa gojaznim macama i najčešće je to već kada mačci imaju neki 3, 4, 5 godina. Kod mladih je malo ređe, zato što ipak su te mace aktivnije i drugačiji im je metabolizam, ali malo kasnije kada ih već mrzi da se igraju, onda i kada su već gotovo sve sterilisane, kastrirane, vlasnici opet imaju neke svoje režime ishrane, daju im i van onoga što bi im davali u obrocima. Znači da im hranu malo sa stola, nagradice i sve, onda mace prosto postaju i gojazne. Koji problemi mogu da se jave ako je maca debeljuškasta? Najčešće su to metaboličke bolesti, a najčešće od njih jeste i dijabetes. Zato je veoma važno da ako vlasnici nešto primete, osim toga što im je maca debeljuca, ako primete nešto od simptoma,
ili nešto što im je neobično, kako se maca ponaša ili šta radi, onda da je dovedu na pregled, a onda kada je mi pregledamo i uradimo neke analize, možemo da vidimo da li zaista postoji nešto od toga. Zato je jako važno da se povremeno, pogotovo kod starijih maca, urade neke analize krvi da bi se videlo da li postoji ta bolest ili ne. Nekada može da se koriguje i da se spreči pojava sam kontrolisanjem ishrane, ali nekada maca koja ima dijabetes, ona mora da ide na specijalne lekove i na terapiju. Kada vadimo krv, vrlo često se desi da kod maca imamo povišen nivo šećera u krvi, ali to može da se desi i zbog stresa, zbog straha, zato što su došle kod veterinara, zato što se nalaze u nepoznatom prostoru i sl. Tako da, evo, mi smo u našoj klinici sada se potrudili malo da napravimo i neki ambijent za mace gde će im biti malo lepše i malo manje stresno, tako da bi imali i bolji prosto odgovor od maca i da bi bio lakši pregled i da imamo prosto validnije rezultate svih ovih analiza. Da li ste znali da je jedan od najsavršenijih materijala u prirodi paukova mreža? Tanka, lagana i elastična, ali u isto vreme mnogo čvršća nego što deluje. Iz specijalne žlezde u stomaku, kroz tanke kanale, pauk luči svilu koja je tečna. Tek kada dođe u kontakt sa vazduhom, očvrsne u niti koje vidimo. Pauci su urođene arhitekte i u prirodi nećete naći dve identične paukove mreže. Kako će isplesti niti u savršenu mrežu zavisi od njegove veličine, kao i da li je u prirodi ili u kući. Paučina se plete po tačno određenoj šemi. Prvo se radi okvir mreže i pričvrsti se za stabilan oslonac, zid ili drvo. Zatim razvlači niti unutar okvira, a onda okvir povezuje sa centrom mreže. Kada je konstrukcija gotova, isprska je lepljivim kapljicama na koje se hvataju insekti. Pauk svoj obrok čeka na skrovitom mestu dok ga jedna nit povezuje sa mrežom. Ona se kao signal zatrese kada se plen zarobi u paučinu. Insekti nemaju nikakvu šansu sa tako savršenim sistemom genijalnog pauka. Doktori su nam objasnili da nekada ni lekovi ne pomažu. Zato je bitno da vakcinišemo svog psa pre nego što se razboli. Zbog stalnog prisustva virusnih bolesti kod pasa, preporuka je da se štenci vakcinišu kada napune 6 nedelja. Pre toga se radi tretman protiv endoparazita, da kažem 5 do 7 dana pre te prve vakcinacije. Revakcina se sprovodi 4 nedelje nakon prve vakcine i booster vakcina, odnosno treća vakcina, 4 nedelje nakon revakcine. To su prve tri doze koje se dobijaju kod štenadi. Nakon toga je preporuka da se vakcina radi jedanput godišnje do kraja života. To su vakcine koje su petovalentne, koje štite psa od 5 virusnih najčešćih bolesti koje oni dobijaju. Da kažem, ti virusi su konstantno prisutni i prevencija je veoma bitna, zato što je lečenje teško, nekad je i pogubno za životinju, znači nekad ne može da se izleči. Druga vakcina je vakcina protiv besena, to je zakonom obavezna vakcina koja se sprovodi 3. meseca starosti životinje. Uz tu vakcinu je obavezno da se uradi mikročipovanje kada stavljamo implant mikročipa ispod kože koji u sebi nosi jedan broj na kome mi stavljamo podatke vlasnika, tako da je to kao neka lična karta od životinje. Tada se isto vadi i pasoš, znači za kućne ljubimce, tako da to su stvari koje su obavezne uz prvu vakcinaciju protiv besela. I preporuka je da se vakcina sprovodi jedanput godišnje kod pasa koji su kućni ljubimci, dok kod pasa koji su namenjeni za lov,
sprovodi se dva puta godišnje, na 6 meseci, zato što su ti psi, iako borave u gradu, konstantno izloženi divljim životinjama koje su prenosioci ove bolesti. Reakcije alergijske na određenu vakcinu postoje. Kada neki pas odreaguje alergijski na tu datu vakcinu, onda postoji opasnost da će opet reagovati svaki put kad dobije tu vakcinu na neki sastojak iz vakcine. Tada preporučujemo da promenimo proizvođača ili da se prosto isključi vakcina kao mera preventive kod tog psa koji je možda u osnovi alergičar na određene neke sastojke. To su alergijske reakcije koje izgledaju burno, ali u osnovi nisu opasne. Uglavnom se dešavaju pola sata nakon vakcine, pas otekne, dobije temperaturu, može dobije svrab po koži. Tada se daje antišok, antialergijska terapija u vidu injekcija i to se sve smiri. Ako ima alergiju, taj pas ne može da primi vakcinu, ali nije zaštićen protiv tih virusnih bolesti i jedino može da se zaštiti fizički, da ne dolazi u kontakt sa zaraženim životinjama, zaraženim tlom, zemljištem. Znači, mora se malo voditi računa oko nege tog psa, zato što on nije zaštićen, a ne može da primi vakcinu zato što ima alergijsku reakciju na neki sastojak. Postoji na našem tržištu 4-5 različitih vakcina, treba probati, pa videti da li možda na neku vakcinu ne odreaguje. Pirane važe za veoma opasne ribe. Svih se plaše. Proverit ćemo da li su stvarno toliko strašne. Da li se pirane mogu držati kao kućni ljubimci? I da li kad stavimo ruku u akvarijum, da li nas one ujedu? Pirane se mogu držati kao kućni ljubimci. To su inače životinje iz Amazona. Amazon, kao što znaš, je reka koja ima najviše pritoka na planeti i u Amazonu živi puno vrsta pirana, od kojih jedno desetak vrsta pirana su vrlo opasne. E sad, čak i te opasne pirane mogu da se čuvaju kao kućni ljubimci, kao što je u ovom akvarijumu iza tebe, one su onako lepe, biserne, ali naravno da mogu da budu i opasne. Opasne su samo u slučaju da su previše gladne i onda u tom slučaju mogu da se zalete na ruku, na prst i tako dalje. Ako ih hraniš redovno, normalno da te neće dirati i normalno da se neće zaletiti. Inače, one se kupe kao mala ribica koja je 5-6 cm, kao kućni ljubimac u radnjama za akvaristiku. I naravno, kako vreme prolazi, one su halapljive, one jedu i one rastu i onda mogu da narastu kao recimo ove piranice koje su u tvojoj pozadini. Znači, mogu da narastu do jedno 30 cm dužine i, boga mi, 1,5-2 kg težine. Da li onda treba da se plašimo pirana zbog onih strašnih filmova što smo gledali? Naravno da ne. Svi ti filmovi su uglavnom preterani. Uglavnom su pirane prevelike i prepoždrljive u njima, i kao recimo i sa ajkulama. Znači, ne treba verovati toliko tim filmovima. Pirana je vrlo solidan kućni ljubimac, ali naravno da mora da se drži u sitosti, ne sme da bude gladna. Ukoliko je gladna, može da se desi da zameni možda tvoju ruku ili tako nešto za neki plen. Čime se pirane hrane? Postoji puno vrsta pirana. Znači, ova vrsta pirana koja je kod nas, to je pirana crvenog stomaka i ona se hrani isključivo mesom. Mi ih konkretno hranimo
papalinama, onim smrznutim malim ribicama. Za razliku od tih piranica, ovih ovde, postoje ove u mojoj pozadini iza, koje nisu totalni mesojedi. One jedu lešine, jedu uginule ribe, jedu neke ostatke hrane od nekih drugih riba ili krokodila ili već drugih riba. I naravno da u nekom periodu godine jedu i voće koje padne u Amazon, onda jedu orašaste plodove, imaju vrlo, vrlo jake zube. Recimo da, za tvoju informaciju, ove pirane iza mene imaju isti, identičan ugriz kao i čovek. Imaju se kutiće, imaju ove zube, znači bukvalno identičan ugriz kao čovjek. A naravno da se zubi ne vide jer su sakriveni unutra. Da li je tačno da su pirane zdravstvena policija? Možemo da kažemo da su one zdravstvena policija. Zašto? Kao i u svakoj reci, kao i u svakoj velikoj vodi, dolazi do uginuća. Ugine neka velika životinja, upadne u vodu ili je nešto, neka velika zver pojede pa ostaci njeni upadnu u vodu. Naravno, tu se onda pojavljuju ove i ove pirane koje su iza mene i naravno te ostatke hrane, to meso koje ostane, koje bi se inače u vodi raspalo i inače bi napravilo, usmrdilo bi se i zagadilo bi vodu, e one to pojedu i onda se na taj način to ne zagadi. Zato su one, možemo da nazovemo njih zdravstvenom policijom. A inače se one jako retko razboljevaju i te neke bolesti, odnosno te neke bakterije koje se nalaze na tim mrtvim organizmama, njima ništa nešto preterano ne znače. Amazon je ogromna reka i kako je to ogromna reka, tako je i voda čista i onda one nemaju zaista nikakve probleme i vrlo su vrlo otporne. U uslovima akvarijuma dešava se da ljudi ne naprave dobre filtere i kada ne naprave dobar filter, kad je filter lošiji nego što treba, one se hrane mesom, previše zaprljaju tu vodu i onda loš kvalitet vode ume da im napravi neku bolest na njima ili u njima. Zato mi naše pirane prvo držimo u dobroj vodi, drugo ubacujemo unutra specijalne lekove s vremena na vreme za čišćenje protiv unutrašnjih parazita kao i kod kuca i maca, kao kod svih kućnih ljubimaca i zato ih držimo u dobroj kondiciji. A inače, zaista retko razboljevaju. Videla sam da imate u akvarijumu jednu slepu piranu. Jeste, to je jedna piranica koja se bukvalno samo vrti u krug. Nažalost, u prirodi bi ta pirana bila pojedena od strane drugih, ali mi se ovdje trudimo, bez obzira na to što ona nije u stanju da se bori za hranu, trudimo se da je održimo u životu, jer nama je bitan svaki život, svake životinjice. Mi smo azil i trudimo se da te životinje održimo do kraja. Kolike treba da bude akvarijum za pirane? Akvarijum za odrasle pirane mora da bude jako veliki, kao i ovi naši akvarijumi ovdje. Obično ljudi kupe male piranice u radnjicama i onda ih drže u malim akvarijumima, ali te pirane počnu da rastu i onda prerastu u taj akvarijum i naravno da za jednu ovakvu piranu mora biti najmanje 100 litara vode. Znači da kad bi držali 5 komada ovih pirana, najmanje 500 litara vode mora da bude, to je najmanje, minimum minimuma. Vasilij je star 7 meseci. Pošto je ruska plava mačka, onda ima ime Vasilij po mom dedi. Pošto ja sam inače imam ruskog porekla, moj pradeda praktično se zvao Vasilije, on je Vasilij. Da li je Vasilij mali šef u vašoj kompaniji? Dovodi ga u kancelariju kada nema sastanaka ili kada ja ne moram da idem negde, ali barem je tu dva, tri puta nedelju. On ide od kancelarije do kancelarije i on je ovde direktor. Prvo kreće od art direktora, sa njima dizajnera, hodamo po kompjuteru. Naravno, ovde svakomu sve dozvoljaju, malte ne se otimaju kod koga će onda dođe. Interesantno, kod koleginice Jovane koja radi u marketingu, kod nje voli da spava. I ona bukvalno, ona se ne pomera po dva sata, Vasilij spava i samo kaže se neće da ga bude. Onda odlazi ovaj u komercijalu tako da se on šeta, bude kod svih kad ja dođem sa posla, ako me nije bilo, ako nije bio sa mnom
jedno 5-6 sati u toku dana apsolutno me ignoriše. Znači, jedno prvih sat vremena mi ne prilazi, ne odaziva se i onda mi oprosti posle sat vremena. Kako provodite vreme van kancelarije? Kada vežbam ujutru rano, to bude od 6 ujutru, tada nema drugih vežbača, onda ga vodim sa sobom, onda smo sami, on voli, naravno ne radi vežbe, ali voli devojku s kojom ja vežbam. Onda se vraćamo, interesantno, on voli da se vozi kolima. Mačke obično ne vole kola, on sedi pored šofer šajbne. Interesantno su mi uvijek reakcije ljudi kada vide mačku, njima je to simpatično, on ne reaguje, njemu je to kao potpuno normalno da može da govori, mislim da mi je pitao šta je ovim ljudima. Pasoš smo odmah izgradili i planiram da ga vodim na putovanja tamo da budem mogla, naravno da su oni pet friendly i da je to izvodljivo. E sada planiram ovih dana da krenemo da vežbamo povodac. Ne nameravam da šetam mačku kao psa, ali moram da priznam, on je polu pas, polu mačka. Ima karakteristike i psa i mačke. Bio je pre neki dan na terasi i mnogo je trapao. Pao je sa terase, tako da ovaj povodnik će služiti čisto da ga, kada sam negde, da bude vezan da ne padne ili ako su terase u pitanju. Koliko često idete kod veterinara? Mislim da sam više njega vodila kod veterinara nego što sam ja bila u životu kod lekara ceo život. Kada sam uzela mačku, on je imao 3 meseca. Primetila sam da mu oko suzi. Pitala sam na vlasnicu odgajivačnice o čemu se radi. Ona je rekla da je promaja u pitanju. Čim sam došla kući, bilo mi je neobično, pošto imam iskustva sa mačkama, otišla sam kod veterinara. Srećom, dobio je injekcije, sigurno smo išli 10 dana, na svaka 3 dana dobio injekcije. U pitanju je, kasnije sam saznala, bio herpes, tako da je pitanje da li su ostale mačke izlegla, preživele. Srećom, znači moje iskustvo sa mačkama je doprilo tome da on preživi. Nekada mi je, znate, bilo i smešno ako kažem, znate, mačka diše kao lovački pad. Znate, mislite da u drugoj prostori imate tigra, on je tako disao i njuško. U stvari, to je herpes koji je već krenuo da ide ka disanim organima. Herpes mačke mogu da dobiju, zbog toga se one i vakcinišu. Ili vakcina nije bila dobra ili mačka nije vakcinisana. Zato preporučujem svim onima koji žele mačke sa pedigreom ili odgajivačnice, znači da provere dobro, da provere sve papire, da provere vakcine ili čak što mislim da je još bolje da odvedu mačku kod veterinara. Zašto je baš mačak vaš ljubimac? Cijelog života sam imala mačke, moram da priznam, zadnju mačku sam imala pre 15 godina. I toliko mi je, ona inače živjela 15 godina i toliko sam teško podnala to što je morala da bude uspavana i rekla sam više ne životinje nikada. Međutim, pre godinu dana, bukvalno u danu sam odlučila ja želim mačku, on mi spava pored nogu. Ne mogu da vam objasnim taj osjećaj i kada legnem i kada otvorim oči i kada on ili kada me on budi šapom, ali nežno. Eto, to mi toliko prije i stvarno mačke moje iskustvo kroz život daju, barem pružaju neku divnu energiju. Ja i kada nisam imala mačku, a to znaju ljudi koji me poznaju, ja nekada se dogodi tokom dana, treba mi mačka, treba mi mačka i mačka mi stvarno prilaze. Mislim da osjećaju tu energiju kod ljudi. Znači, volim životinje, sve, ali mačke posebno. Naša drugarica Lucy slavi rođendan, a svi znamo da rođendan ne može da počne bez torte. Zato smo za nju posebno kupili jednu veliku pseću tortu. Danas pravimo tortu za Lucy, koja puni 1 godinu. Pravit ćemo je konkretno od piletine, brokolija, karfiola, šargarepe i krompira.
U obliku srca će biti torta. Dosta ljudi nas pita da li mi pravimo torte slatke, da li je fondant sladak i tako dalje. Ne, ovo su slane torte za kućne ljubimce, samo što ih zovemo torte zbog rođendana, proslava i samog naziva, to zvuči lepše kad je torta, iako nije slatka. Šećer i ostale stvari ne idu nikako u tortice, zato što je to opasno po zdravlje kuca. Sam proces kuvanja funkcioniše tako što se meso kuva posebno. Posebno se kuva povrće i pirinač, posebno ovsene pahuljice. Na kraju, kada je sve to skuvano, se blendira zajedno i dobijemo jednu kompaktnu masu koja je zgodna za oblikovanje, ima čvrstinu kako bi po njoj moglo da se šara i dekoriše dalje, po želji. Dekoracija torti se radi na osnovu pirea od povrća. To opet prilagođavamo, znači ako neki pas ili neka maca ne voli nešto da jede, mi pire od povrća prilagođavamo. Koriste se jestive boje i prirodne boje. To je opet sad u zavisnosti od toga da li neki ljubimac sme da jede nešto ili ne sme. Od prirodnih boja koristimo kurkumu, koju možete videti ovde. Koristi se sok od maline, sok od borovnice, brokoli. Od veštačkih boja koriste se u stvari prirodne jestive boje iz zdrave hrane. Često nas pitaju da li vlasnici ili deca smeju da probaju tortu ili mafine. Smeju, naravno. Mislim, ništa od sastojaka koji idu u torte i u mafine nisu, da kažem, nejestivi. Bezbedni su. Jedino je što su bljutave tortice, jer se ne dodaju nikakvi začini. Mafini su možda malo ukusni, jer u mafine češće ide voće, jabuke, banane, nekada ide kikiriki puter, nekada med. I samim tim oni po sebi su dosta ukusni za nas ljude nego tortice. Ali najbitnije je to da su i torte i mafini bezbedni za kućne ljubimce. Kao deo dekoracije često koristimo i nagradice koje se inače daju kucama u različitim oblicima, jer one onako upotpunjuju tortice i samim tim nekako usmeravaju da su tortice baš vezane za kućne ljubimce. Ovelo si i danas je slavimo rođendan i naručili smo je tort. Mi već 3 godine pravimo tortice. Konkretno smo krenuli u stvari od toga da Una je udomila Zoji i ja sam u stvari došla na ideju da je napravim torticu iznenađenja za Zoji. I tako smo u stvari došli na ideju da pravimo torte za mace i za kuce. Pored njih pravili smo tortu i za ježa. Jedna od najzanimljivijih situacija je bila kada je momak koji se udvarao jednoj devojci, poručio tortu za njenog psa, ali nas je zamolio da ne kažemo od koga je torta. Mi smo, da kažem, napravili tortu i isporučili na adresu, ali, kažem, kada su nas pitali od koga je, rekli smo jednostavno da smo zamoljeni da to ne kažemo. Ali posle par dana je naravno saznala ko je to. Tako da smo imali par puta te torte iznenađenja, koje su, ne znam, oni imaju neki posebnu čar i sam taj protokol i sam moment dostavljana je fenomenalan. Vlasnici pasa žele da obraduju i usreće svoje ljubimce, a mi na taj način u stvari usrećujemo i vlasnike i ljubimce.